Ja razmišljao sam. Došao sam do zaključka da... u ovoj situaciji sad kakav jeste, ja bih želeo da se povuče. Na šta mislim? Ako budemo ja i ti ovako kako jesmo bili, doći će apsolutno do provokacije od nje. Koja će se, što tebi, što meni, ne znam kako će se odvijati itd. Ja samo želim da ni sebi, ni tebi, ni njoj ne napravim problem od njega. Na bilo koji način. Ako ti mene voliš tako kako kažeš da me voliš, volit ćeš mi za 5 mjeseci. Kad izađem od ovde. Ako se budem ponašao sve ovako kako smo se ponašali, kako se zove, ja znam da to je prvo što ja ne znam kako ću ja lično to raditi. Da znam da mi je tu neko ko, s kim sam proveo 15 godina života. To nije da je to neka odavde iz kuće s kojom sam bio 15 dana, pa sad kao, jo, kako da se s tom ljubim držim za ruke ili ne znam šta. Ovde je malo drugačije, napolju je, može se promeni kanal. Ako me shvataš. Pošto ne želim, kako se zove, da isključim ništa tebe iz bilo kakve priče, ni da se ja povučem, da se ja ne znam šta, da jednostavno, ako se ne povučem, da sam sebi ne napravim, kako se zove, u glavi normalno, neću napraviti ni tebi, ni nikome. Meni ovako još dva dana ne trebaju u životu. Običao sam da neću da zabodem nož sebi u prvu ruku i ne znam šta. Iz poštovanja nekog koga sam, šta sam uradio, bar ne moram da ga natrljavam dalje njoj. Kako god da je, šta god da je, možda deluje glupo što ja kažem, ali opet, ako je to sad sve bilo i kako je bilo moje tvoje, da sad se utrljava njoj, ja znam da ni ona nije ni blizu, skroz okej u glavi, kao što nisam ni ja, nisim ti. I ako razmišljam tako, da svo trojadem u ludaru, nema svrhe. I da se ovde piju lekovi i da se ne znam šta. Znači, uopšte se ne ograđujem tebe, ne bežim od tebe. Što se mi tiče, a ne koliko ona bude, drago bi mi bilo da popričam, da isto sve bude normalno, koliko može da bude normalno, ne mora da bude normalno, ali bar ne mora da bude nenormalno. Apsolutno, sekund deteta mi mogu se nisam igrao sa tobom, niti se igram sa tobom. Ono što sam osetio, osetio sam usto, sam rekao, da li sam rekao prebrzo, da li sam rekao ovako, to više to što nije bitno. Ja sam to osetio, ja sam to uradio. Meni je samo 5 meseci je jako dugo, može da se desi 150 stvari loših. A i mi gledam apsolutno i na tebe, jer koliko budem tu gledao na gledala, kako se mi šetamo, kako se ljubimo, kako se držimo, kako sedimo ovamo, kako ovo, kako ono, ja ne verujem ništa, jel je dobro znam, ne može samo da izađe, ne može da izađe na dobro sve to. Aj, ne može tebi da bude prijatno, a pored svega toga, kako ćeš ti osjećati da dalje tebe nešto provocira ili da ne znaš šta, okej, ušla je kako je ušla, možda će da je prođe, možda neće, ja to nemam pojma, neću da lupetam. Ali znam da sigurno, kako se zove, ukoliko ne budem dao onaj materijal, da baš onda će tako ići. Ako će tako ići, onda moram u sedmom, pa ću drugačije da radiš onako. Pored toga što budem hteo da uradim ovo, ide tako na te, onda će me boleti. Onda ću raditi, onda ću biti pored tebe i onda me boleti. Se
odrađujem, niti se igram, samo je trenutna situacija taka da, mislim da je bolje da se u trenutku sada ja povučem što se tiče tih stvari, da ne bi došao do većih problema. Sada ja te želim samo da čujem šta ti želim, šta ti misliš. Misliš da, grešim, ne može, možeš da mi odgovoriš, jer malo mi nije normalno kažeš ok, to je tvoja odluka, kako se zove, slažem novo. Moja da li odluka ili nije, nebitno je bitno to šta ti misliš. Ja ponavljam, ne odlazim od tebe, ne želim, ako je to pravo. Ja i ti kad izađemo nastavit ćemo našu priču. Bude želo, naravno. Ja uopšte ne, jednostavno, samo je ovaj sad trenutak, jer ona će ostati ovdje 5 mjeseci. Ja kažem opet, šta god da je urađeno, kako god da je na fin način urađeno, ne je povređeno. Sad ja da se tu grlim s mačem sa njom i da nešto radim, ja moram da se povučem tu zbog tebe, mene, zbog sebe, tebe i nje. Jer ja nju isto volim i poštujem mnogo. A sam uradio nešto loše i sada da ja sad na nju još se istresam i da se nešto deša. I isto tako mislim i za nju. Razumeš? To je cijela poenta. Ja se samo povlačim. Ja te nisam rekao, ostavim te. Ja se povlačim, pa ako moje i tvoje jeste tako jako, kad izađemo, sedemo 3 dana i sve ispričamo, dogovorimo se sve šta je tako. Nema tu nešto pametovanje, ja sam ti zato i rekao. Ja stvarno nisam mislio da će neće. Svi su mi pozdravili, stvarno sam mislio da neće. Ja sam stvarno mislio. Ja stvarno ne bišu. Dobro, da su dvaci. Oni kažu ja bi bagerima ušao, ja kažem ne bi došlo ni do toga da Bože tako neko duđe. A što je ušla Aleksandra, kako se zove, da je opusti, ja ne mogu pustiti u životu. Baš mu toga da nešto ne znam šta i trebam, ja se ne znam. Tako da se, apsolutno mislim da je bolje ovako iz 120 nekih razloga po tebe, mene i... Meni ništa se ne promenilo. Kod tebe apsolutno ni osjećanje, ni ništa. Apsolutno ništa. A? Ništa. Sedem pored nje, gledaj sad. Daj malo za otvorite. Može pesma neka, Mikice? Mikice, može pesma neka? Može, ali dajmo ovamo cigani. Pajront. Ovo je nešto... U 12 i 10 je bio, 5 je bio Pajront. Ako znaš tu, ako ne znaš, nemoj. Ovamo cigani. Da. Sad će Zorka, ja ću... Zorka, ajde, ti refren. Zorica, si čula? Molim, Zorka. Ako može, Zorka. Ali mi ćemo početi. No? Čula je. Cigani, gde ste? Probok se ne. Odavno vas traži. Pođu s vama noća. Tugu da uvaži. Svirajte za mene. Za velim težice. Večera se nema, moje nevelice, ovamo igrigani. Za osvijete mesto, cigari se ostav, uskavdanišao. Znaš šta sam mu rekao posle? Sad ću tebi da kažem, on nek sluša. Nemam nikakav interes ja od njega, nikakav, ali baš nikakav. A koji ima? Rekao sam mu da ga volim. Pa on kaže, a što? Je li to kao jednom kao ili više puta? Ne, rekao jednom. Pa
se 10 dana, tako da znam. Ne znam da ne mogu, nešto sam iskratio to za 10 dana, mislim da je bilo više. 15. Pa tako neko, prvo pijanstvo. Pričate o rehabu. Kad sam se prvi put napio, tad sam mu rekao. Ali čovjek je pijan tako da, iskreno. Teško da ka, bilo da, da mi kažeš ovako, pomislili bi svašta. Da, ali sam rekao da te volim. A šta je poenta? Poenta je da stojim iza toga da ga volim. Bitno je da i on stane iza toga, ako tebe ne, voli. Ne, ne, nije to poenta. Ja govorim u svoji, ja, to nema veze. Da. Moje mišljenje. Ne, ne. Ovog puta je s moje strane, znaš, jedno, kao jedno s a ovo ti voliš njega, on tebe ne. Ne, nije tako. Šalim se. To sad ti rešiš. Gdje si, Mikice? Gdje si, Mičoni? Reku ti pa sad nekako. Gdje, druže, voli se kači, vidim sad to. Ja, Mikice, volim da se kači. Baš grešiš. Ja uopšte ne volim. Ja samo volim da sam transparenta i kažem šta mislim u oči. I ja sam mu rekao da to nije, to je lepo. Ali izdao je izdao. Ko on? Da, nemoguće. Izdao, to je nemoguće. Kako nemoguće? Onda izda teško. Druga nikad. Da, evo sedi ti drug pored njega koji je 30 godina, pa sad ti kažem. To ne može se gledati tako. Da, ne može, baš ne može. Ja sam reality ceo život, burad. Ali pravi reality, ne ovo. Slušao vas često. Ja samo s ovim. Izvolite. Za stara dobra vremena. Gde ideš? Ništa. Ja idem, nisam samo... Pao mi šećer, brate, malo sam bio nervozan. Hvala Bogu. Evo ga. Daj još neko, ajde. Biraj. Samo znamo ovo. Raži. Pa dobri. I druge znaš neke najbolje. Kola, ali... Znaš najbolje. Kako? De, kažem, znaš najbolje. A evo ti jedniš tu neku. Ja da imam mikrofon pa da otpevam acu, ali dobro. To ćemo kad bude žurka. Mm. Biće baš dobra žurka. Nešto mi sve govori. Govori se, ne žuri. Kad buzem malo ja da počnem da pijem. Ne žuri. Vreme mi je. Se, meni ne putuje. Može bez provokacija. Samo ideš u pljačku. Ideš u... A može samo bez provokacija. Ja sam pokušao da spustim loptu ako može. Ja sam lako peva. Ne pokazuješ prstom u mene. U tebe rekla. Nemoj da pokazuješ. Izvini. Ima ovde neki, znaš, nepisana pravila neka. Da, da. Imamo neki kodekse ponašanja. Obavezno. Zbog tebe, ne zbog nas. Naravno. Kao mi ljutilo se. Ajde otvore. Najdraža moja, šta draži od tvojeg života. Ne mogu da živim bez sebe. A volio me tvoja lepota. Ne bi da se guramo, gde sam višak. Buđet! A volio me tvoja lepota. Pa, ti gde hoće. Nisam bez sebe. Marko, Marko, ne moram se boži krojiti za sve, imaš ovdje krojiti. Ja sam tebe izgojio. I on ovako šeta i onako gleda ljuto i kaže srećen rođendan. I ja čutim. Ej ti je. Boga mi ne odgovaram ni nešto više. Ne, to je bilo ono nadrkano, srećan rođendan, znaš ono... Nije od srća, misliš? Da, pa naravno. Stariji si sa bradom, moraš da se opriješ, Zvezdan. Vidi, meni su, Miki mi je prvi rekao, gledaj, da ti, ja se obrio, ali nema žena moja voli kao bilo. A ja njegova žena, devojka voli, pa zato kažu. Obri si. Što bi se obrio? Pa zato što mu tako kaže, pa on to tako uradi. Ja volim sa njim drugič, pa nikom ništa.